Evo je još jedna vele majstorija, Lea Messija, jedna od najvećih majstorija, tamo proti Rubena Dijaša, otresao je Rubena Dijaša u ovom zlatnom delu, onda Messi se okrenuo i zabio gol. Majstor. Sjajna duga lopta, tamo prihvata loptu, Messi među dvojice, pada na vas, pada Neves i onda Messi daje gol za 1-0. Ništa nije mogao ovoma potvrdu.